I ona, ima gužve, ima naroda, ali ono što sam čuo od njih, nema nešto da trpaju mnogo. Pa ima, znači, ove povećanje prodaje, ali mi imamo robu, sve, znači. Uglavnom je povećanje osnovne životne namirnice, šećer, ulje, brašno. Jel preteruju ovo tamo ili... Pa, malo više nego obično. Recimo, ko je maksimalno kupio? Pa, recimo ga 3 džapčeta od po 5 kg brašna, to je... A jeste napravili neku liniju dok ne smeju ili za sada mogu sve? Ne, mogu sve da kupe bez ikakvih problema, znači mi imamo robu, sve znači imamo još uvek. Tako da nema razloga da... Nema razloga uopšte panici, znači jeste da je gužva, jeste da se više kupuje, a stvarno nema potrebe. Nama nijedan od dobavljača nije rekao da nema robu. Tako da sa te strane sve okej. Okay. Sve je okej. Okay. Ja nisam vidio da su ove korpe, bog znam kako, puno. Pa vidite samo što ima veća gužva i ima... A i subota znači, je danas. Subota je danas, da. I subota je danas, tako da znači... A recite mi, ja sam u jednom marketu, neću joj kažem kojom, kupao neki hleb od krompira. Dobro. I, kupao sam uvek 2 i ostavljao 200 dinara. Ovo mi na kasi kaže, a nije, sad je 220. Kod nas hleb nije poskupeo... Pitanje nastavljam, šta poskupljuje i od koga zavisi, proizvođača, dobavljača ili vas, pa kakve su marže? Ne, mi znači sami ništa, maržu ne povećavamo, znači sve zavisi od proizvođača, dobavljača, kako mi nabavimo robu. Ako dobavljač podigne cenu, onda moramo i mi. Mislim, vi znajte ponekad, ja... Da, ima znači toga. Recimo, šta najviše diže? Pa, recimo ga sad je poskupili su mlješ, u principu sve poskupljuje, sad nešto manje, nešto više, mlešni proizvodi ima, poskupili su, ali ipak nije to toliko drastično da ima mesta panci. Recimo poskupljuje po koliko procenat? Pa, recimo... Ajde neki primjer, evo, kako situacija kad su u pitanju suhomesnati proizvodi? Pa, 5-10% najviše. A ovo drugo, je to neka 5-10% neka granica? Pa tako, otprilike, znači, jer znate šta ima, danas nešto poskupi, sutra već ne imamo neki drugi artikal na akciji, dobijemo po nižoj ceni, tako da ne mogu da vam kažem koliko je tačno. Šta vas je najviše iznenadilo kad je poskupilo? Pa to je bilo ulje kad je letos poskupilo. Ne, znači... sad ovo vreme je ludo bombardovanja Ukrajine. Pa znate šta, hleb što je poskupeo, mada i hleb je sad kao i svude u svim radnjama, znači mi cenu ne dižemo, samo tako što je podigao. Koliko je hleb? Pa imate znači razne vrste hleba, ima 40 dinara pa naviše, ali znači ništa ovako drastično da je to poskupi par dinara i to je to. Dobro, radi dobro. Ima ljudi? Da, ima ljudi, robu imamo, što je znači najbitnije. Mi pričamo potrošačima da nema potrebe. Znači... Evo i sada im kažemo, ne žurite, ljudi, ima svega. Sad sam bio na benzinskoj pumpi, jednoj, drugoj, trećoj. Šta mislite kako se tači? Haos. Nije, dvoja kola. Ama nema potrebe. Dvoja kola. Jer, znate šta, samo time što se, znači, da se uzima kao što je bilo ono početak korone, ako se sećate, da. E, tada već možemo da dođemo u problemu dok se nama isporuči roba. Jer, znači, u vreme korone je bilo, uzima i ono što treba i ono što ne treba. A je li imate nešto što, recimo, šta mogu da koriste, čekove? Može čekovi, može kartice, može gotovina, sve to može. Sve može. Sve, da. Ivana, samo napred, sreća rad. Dok li radite večeras? Do 22. Hvala, Alvera. Pirotsko, a svetsko. Da. Prijatno. Prijatno.